Dobro jutro, Boro, tebi, dobro jutro svim našim gledalcima. Tako je, mi smo u Slobodnoj zoni Pirot. Ovog jutra sa mnom direktor, izvršni direktor Slobodne zone Pirot, dr. Dragan Kostić. Direktore, dobro jutro. Dobro jutro. Evo, iza nas već kreće, radi se. Slobodna zona Pirot je počela sa radom pre 22 godine, u aprilu 98. Od tada se dosta radilo. Radi se i danas. Šta je ono što je trenutno novina u Slobodnoj zoni, pa ćemo kasnije i one neke druge teme koje su vezane za samu zonu? Evo, mi se trudimo stalno da unapredimo naše servise za naše korisnike. Evo, upravo se spremamo da završimo novi ulaz. Imamo kamere koje će automatski da dižu rampe i barijere i da učitavaju tablice i samim tim da informacijalni sistem Slobodne zone, a i naših korisnika, zna tačno ko se nalazi na carinskom terminalu, kad je ušao, kad je izašao i sve ostalo. Tako da se trudimo da ono što našim planovim rada je predviđeno, da stalno poboljšavamo naše servise. Evo, pravimo i nov pešački ulaz za dvotočkaše i za ljude koji dolaze ovde na posao, tako da će to da bude sada i komotnije i konfornije. Dosta toga se radi, pričali smo pre otprilike 3 nedelje i o koroni. Kada se uđe i na sajt Slobodne zone i na sajt Privredne komore Pirot, izađe ona aplikacija, to jest informacija o samim donacijama. Dosta ste pomogli gradskom štabu, svima u Pirotu, bilo je tu dosta donatora poput Tigar Tiresa, Konfekcija As. Za samo nedelju dana rada platforme preko 7,5 miliona u robi ste donirali. Koliko to znači za sam rad zone i da li ste tada zapravo ishvatili koliko vas ljudi poštuju i cene vaš rad? Pa evo, veoma sam zadovoljan da je na komori smo stavili platformu koja omogućava da svako može jednim klikom da izabere kome želi da donira, drugim klikom šta želi da donira, a i tu je i predlog onih dobavljača koje može da izabere ili da predloži svog dobavljača. Mi smo samo servis, znači, koji omogućava da se spoje te tri donatori, dobavljači i oni koji primaju donacije, i to se pokazalo dosta efikasnim, zato što donatori kupuju direktno od dobavljača i odlučuju kome će to da dadu. Pokazali uspeha, mi nismo želeli da preterano našim članicima svaku nedelju dana šaljemo podsećanje na to, zna se o tome i ko može, on je dobrodošao sa bilo kojom visinom donacije. Znači, to nije ograničeno i male donacije mnogo znači u ovim trenucima kada je to. Mislim da je to trebalo u jednom trenutku na početku one cele krize, jer tada nije bilo dovoljno snabdevenosti i maskama i rukavicama i ostalim sredstvima zaštite, a sada je to kudikamo bolje. Da, tu su i cifre od 10.000 pa do milionskih cifara. Iza nas Tigar Tires, počeli su sa radom 4. maja, Tigar rade takođe sve tri fabrike. Bilo je zastoja i u Slobodnoj zoni Pirot. Na koji način ste organizovali ovaj rad? Mi smo pomenuli da je nekih 50% manje bilo logistike. Šta je sada trenutno, kakva je situacija? Pa, mi smo prošlog meseca 35%, preuzeći za upravljanje Slobodnom zonom, 35% imali pad u poslovanju, 50 i 60% je pad bio i logistici, a mislim da se sad to polako vraća. Verovatno će i maj mesec biti taj koji, gde će se kriza jako videti, ali pretpostavljam da će korisnici i najveće kompanije koje proizvode da povećaju svoju proizvodnju i da se polako vraćamo na staro. Slobodne zone sveta, vi ste i tu aktivni, preko 520-530 slobodnih zona u Svetskoj organizaciji slobodnih zona, više od 70 miliona zaposlenih. Da li sarađujete sa njima, kakva je saradnja sada i koji su neki dalji planovi? Kako da ne, pa mi ovde i baš i u komori imamo kancelariju Svetske organizacije slobodnih zona, u stalnom sam kontaktu. Napravljeno je nekoliko webinara, napravljena je jedna konferencija koja je inače trebala da se održi u Dubaju, ona je urađena sada na virtualni način, tako da je velika aktivnost. Menjaju se stvari, više ništa neće biti isto kao što je bilo pre. Sad će verovatno što više da se ide putem ovih webinara i putem interneta.
aktivni smo, znamo šta drugi rade, kakva je situacija kod drugih zona, to delimo s njima i naše iskustva, od njih dobijamo savjete šta i kako raditi u ovim teškim vremenima. Slobodna zona Pirot se prostire na preko 150 hektara, ukoliko se ne varam. Proširenje slobodne zone, logistički centar, to je nešto što svakako zanima ljudi iz ove branše. Pa logistički centar je sledeći projekat, verovatno je malo sada zbog ove cele krize dinamika zaustavljena, ali mi smo izvršili prošle godine proširenje na Dimitrovgrad i Babušnicu. U pregovorima smo s opštinom Knjaževac da izvršimo i proširenje tako da ćemo postati ne okružna nego i regionalna slobodna zona. Nove investitore normalno pokušavamo da privučemo, malo to sve sad ide teže, ali proći će to. Ajde sad i onu drugu stranu medalja malo da pogledamo. Da li ima firmi koje su prestale sa radom u slobodnoj zoni? Ima koje su prestajale, ali su se sve vratile. Znači, sve kompanije koje su radile u zoni rade ponovo. Možda su to smanjeni ili promenjeni kapaciteti, ali u svakom slučaju dosta je važno da su uspeli da se vrate u proizvodnju. Pomenuli ste malo pre Dimitrovgrad i Babušnicu, to svakako znači i za samu zonu, ali znači i za sve investitore koji bi želeli da investiraju u ove dve opštine. Kakva je saradnja sa njima i da li ima tu nekih najava? Da, mi imamo odličnu saradnju sa opštinom Dimitrovgrad i sa opštinom Babušnica. Oni sada imaju još jedan instrument u svojim rukama za privlačenje investicija. Uskoro će početi taj prva proizvodnja u Dimitrovgradu u slobodnoj zoni, ali oni već mogu, a i mi kada nudimo pogodnosti zone, mi nudimo sada i ove dve lokacije. U Babušnici D Company i Tiger Tires su sada kompletirali proizvodnju, tako da sve što rade, rade u okviru slobodne zone, taj del nije bio inače, tako da im je to olakšava njihovo dalje poslovanje. Ono što svakako planirate i što ste planirali možda će biti donekle po strani malo, ali što se tiče ugovorne privredne komore Pirot, mi smo dobili jedno saopštenje iz opšteg udruženja preduzetnika, vraćena je članarina, preduzetnici su zaista pogođeni ovom krizom, na koji način ćete pokušati njima da prosto izađete u susret? Pa evo, mi sve što radi Privredna komora Srbije, a dosta je imala aktivnosti i one su sve bile stvarno dobre u pokušaju da se smanje negativni efekti koronavirusa, to i mi radimo. Mi to radimo za njih ovde na terenu. Radimo sa njima i to je otprilike pokazalo da je ugovorna okružna privredna komora Pirot postala delo komorskog sistema Srbije i da to ide kako treba. Što se tiče malih preduzetnika i ostalih, svi ovi programi koje je vlada predvidela, mi smo se trudili da ih njima približimo, objasnimo, pomognemo onima koji su želeli da dobiju ekonomsku pomoć koju je vlada Srbije radila. Tako da su oni potpuno informisani o tome. Uskoro ćemo početi da radimo i mi neke webinare koji će omogućiti start-upovima i malim preduzetnicima da iskoriste sve ono što Srbija sada, vlada Republike Srbije daje. Evo, direktore, za kraj, prosto iz vaše struke i dosta ste u kontaktu i sa ljudima iz vlade i sa svetskim ljudima koji su na čelima i velikih kompanija i državnici, kakva je situacija trenutno, šta ocenjujete i vi lično, kada će se ova ekonomska sfera nekako stabilizovati i kakva je trenutno situacija, da li ćemo osetiti te ekonomske posledice? Osetit ćemo i to značajno. Na sceni je nova ekonomska globalizacija, kako je zove, svi svetski stručnjaci i oni koji se bave ekonomijom razmišljaju i pokušavaju da naprave novu globalnu ekonomiju. Vidimo da će dosta toga da se radi lokalno, lokal to lokal, znači da će neke stvari biti promenjene i u dobavi roba, i u lancu snabdevanja, i u načinima proizvodnje. Pretpostavljam da će negde nići nove proizvodnje kojih nije bilo. Verujem da će to se tek znati za godinu, godinu i po dana, ali u svakom slučaju imat ćemo u prvo vreme dosta negativan uticaj na ekonomiju. Hvala vam najlepše na ovom razgovoru. Hvala i vam. Boro, evo, čuli ste najvažnije informacije iz slobodne zone Pirot, iz privredne komore Pirot. Nadamo se da smo približili malo našim gledalcima šta se sve ovde radi i kakva su dešavanja.